jedina zabava. Ako bi uopšte jednom mesečno došla struja u Kovačicu, bio je bioskop. I to ruski ratni filmovi. Međutim, dogodi se da struja dođe u 7 ujutru. Tada celo selo trči u bioskop da uhvati bioskop dok ima struje. Ja, majko. Posle smo tehnološki to unapredili, pa je zemljoradnička zadruga pozajmila bioskopu traktor. Aha. Pa je traktor radio u dvorištu i stvarao kao generator struju, a mi smo se gore u Ćebadima mrzli u bioskopu da bismo gledali filmove Sin puka ili Mikluho makla.